Ko?
Bravo,
Dalje! Da, da, da.
Okay.
Thank you.
Tu dans la première pète. Sam! Bravo Marco, bravo Marco, bravo Marco!
Pomozi, Juras! Golman! Golman, bolje! Ne diraj zike! Faul, sudija, faul, faul! Ukeda! Ajde, bolo Petre, malo, ajde malo jedno. Ajmo Petre, bravo, Petre, bravo, Petre, bravo, Petre. Pazi, opa! Ajde, igraj, igraj! Thank you.
Sam si! Gdje sam pisao?
Bravo Robo, botta via piva! Ajde Fekke, ja ću malo bolje. Čekaj, nemoj ulaz sada, čekaj znak njegov. Dobro, drugi bez veze, polako, kad ti dadne znak, onda uđe. Može li sad? Ne može, pošto je tu. Neka, ne moreš tu ući, začekaj, ne moreš ući, akcija je tu, začekaj. Ajde, slavu, malo, popi piju, Ja mogu ti jebi mater usta, ti jebi mogu usta ja!
je pravilo, jel? Hajmo. Ja ste rekao, ajde se sad. Bravo! Ja ću ima pravo! Hajmo ću, hajde, hajde! Daj mi je. Ajde, zadaj se, jedno više. Izađi, Karlo, istjeraj! Idi Juras! Petre, šuti, igraj, Bola, šuti, igraj, uključ se u utakmicu. Vama, buza traži je! Ajde, imaš! Prestani, diži se! Bez faula! Eto je! Bravo! Bravo, Petri! Ajde, bravo, sve! Dobro.
daj, jebote, loka, daj. Eto je, bravo, još, ništa, igra. Igra na kola. Bliže, još, bliže, jak uzmane. Zovi ga robo. Ajde Peru. Ajde Peru. Sam! Malo te prešli. I opet kuži mene malo prebacio. A je, možda pa ide na tu loptu. Uzeo, uzeo! Faul je! Da, da.
Thank you.
gaće. Druga! Tiho, otvori, tiho! Sam! Zike, ostani ako on ide! Leđa! Ja, pa se ne može. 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 Ja, p
idete basto. Kupi se. Go with it!
Nisu, evo. Pomom joj, ne znam. Na, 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 na
Ajde, ajde, ajde.
Tiho, idi na golmana, tiho! Kroz na golmana, tiho! Idi na golmana, Onda ima još 10-12 minuta, polako, ej! Audi, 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 polako! Andro, polako! Evo Lea, evo Lea! Za sebe. Hajde,
Evo. Faule! Bravo Tiho! A te ne trebaš. Ne, bo onaj Tiho pio pa bacio. Ne, da, da, Andri. Odmakni! Bravo! Bravo! Oh,
Ajmo,
Davide, da se ja. Evo, druga, druga. Daj loptu. Ovo je preko, ovo je preko. Ovo je preko.